Ja sam doktor za žene, lečim uspešno sve probleme njene, radim non stop u sve 3 smene, jedva čekam da ih ispipam za vene, žene stalno kucaju na vrata, nema bez njih baš nijednog sata, svaka žena baš perfektno zna da zinem i da kaže am. Kad nema para i idem kod lekara, uvek leči mene taj doktor za žene, jer ima u njemu nešto što ja volim, pa se Bogu molim da se sad razbolim. Kad nema para i idem kod lekara, uvek leči mene taj doktor za žene, jer ima u njemu nešto što ja volim, pa se Bogu molim da se sad razbolim. Ja sam doktor za dame, za lejke žene i za mlade mame. Žene nikad od mene ne kriju, zašto vole moju injekciju. One stalno lupaju na vrata, nema bez njih baš nijednog sata. Svaka žena baš perfektno zna da zinem i da kaže aaa. Kad nema para i idem kod lekara, uvek hoće mene taj doktor za žene, jer ima u njemu nešto što ja volim, pa se Bogu molim da se sad razbolim. Kad nema para i idem kod lekara, uvek hoće mene taj doktor za žene, jer ima u njemu nešto što ja volim, pa se Bogu molim da se sad razbolim.